svi sabornici, svi koji su govorili, ima ih do sad 10-15, izrazili su ono što je najlepše, da su deca ovde, da su zdrava, da se okupljaju. Predsednik je govorio o tome da su stvoreni svi uslovi. I ovo je velika pobeda, ja bih rekao, i sporta, a naravno i vaše politike odnosa prema sportu. Da, ja takođe mislim da je najvažnija masovnost. Naravno, nisu nevažni ni sportski rezultati. Sportski rezultati su neka vrsta povoda ili želje da i mlađi ljudi koji se bave sportom uspeju i dođu do tih visina. To je dobar motiv, ali pre svega masovnost da se deca bave sportom i ja sam srećan što smo u Pirotu stvorili uslove da deca mogu da se bave sportom i to sportom koji god požele. Od plivanja, skijanja, klizanja, borilačkih veština, dvoranskih sportova, košarke, naravno do sportova na otvorenom kao što je fudbal, tenis i ostali sportovi. Ja se izvinjam, rekao sam predsedniče, gledajući na Bojana, gospodine gradonačelniče. Ja sam razgovarao malo pre sa Zoranom Nikolićem, vašim saradnikom, i složili smo se u jednoj stvari, a to je da u sport treba ulagati i sa takmičarskog dela, jer taj takmičarski deo povlači. Ako Pirot u bilo kom sportu bude uspešan, Uroš bio u karateu, ne znam da ne nabrem sa sve, naljutit će se neko, onda ćemo imati više dece ovdje. Da, upravo sam ja to i rekao, ti rezultati nisu nevažni jer su oni motiv za bavljanje sportom, mogućnost da deca dođu i do reprezentacije i do nekih većih visina, da ne ostanu samo na rekreativnom sportu, ali kažem ponovo, masovnost je najbitnija, iz masovnosti proizilazi i kvalitet. A sa druge strane, potrebno mi je kvalitet i da bi ime Pirota pronosili širom Srbije, da bi ljudi u Srbiji shvatili da Pirot nije samo industrijski centar koji proizvodi gume i kačkavalj, nego da ovo mesto gde možete se baviti sportom. A sa druge strane, to jeste u vezi sa onim što mi želimo, da Pirot bude sportsko-rekreativni centar ovog dela Srbije. Dakle, ako imate dobre ekipe, onda imate i dobre uslove, a to znači da mogu i drugi klubovi, pa i reprezentacije da dođu ovde da se pripremaju za neke svoje nastupe. Završit ćemo ovu ceremoniju još malo. Mi sam malo prepotencirao slučajno sport. Vi ste obezbedili sve uslove, sve, za bilo koji sport. E sad, zašto ne bi, recimo, u nekim sportovima iskočili? Pa, recimo, igrali, ajde, Superligu, Prvu ligu, KLS i tako dalje. To bi još jedna bila reklama i marketing za sport. Pa ja lično mislim da lokalne samouprave ne treba da se bave profesionalnim sportom. Ali kad nema ko? Već Superliga Srbije u fudbalu i Prva liga košarkaška jeste za jače sponzore, za one koji žele da razvijaju i igrače koji bi možda kasnije otišli u druge klubove za veće nadoknade, a da lokalna samouprava jeste tako da treba da razvija školski sport, masovni sport, sport u ovom smislu te reči da obezbeđuje infrastrukturu do nekog nivoa, već iznad tog nivoa mislim da su potrebni investitori ili sponzori koji su zaduženi samo za sport ili sportske klubove, kojima je to biznis, nama to nije posao. Dobro, ali znam vas kao čoveka koji je sport, ili ste baš i žestoki navijač. Nije pa loše. Mi nećemo propustiti priliku ako budemo prvi da pomognemo, ali kažem šta je ideja. Kada bi došlo do privatizacije sporta, verovatno bi došlo i do većeg ulaganja u sport. Jer lokalna samouprava uvijek postavite onda pitanje da li dodatnih 30 milijana dinara pretpostavljamo onako to figurativno u Radnički je dobro za sportski klub Radnički ili je dobro za neko selo da napravite vodovod i tako dalje. Treba to objasniti ljudima. A što se tiče masovnog sporta i infrastrukture za sport, tu nema dilema. Tako je. Hvala vam lepo. Hvala vam. Neka bude još više dece u narednoj godini, ali boga mi... Naravno. I još više dece i još više sportskih rezultata. Ove godine smo imali... Još više pobjeda. Svetskog prvaka i bili smo prvi u dve lige, u dva sporta najvažnije. Nadam se da će tako biti i dalje. Upravo tako. Hvala vam lepo, srećno.